gledalci, nešto brže nego očekivano. Dobili smo pobednika prvog basketa grupe D, to je naravno ekipa Big Sagra, predvođena fenomenalnim Nikolom Šućovim. On je naš sagovornik, vidjet ćemo šta ima da kaže o turniru i basketu. Prvo, Nikola, čestitke na još jednoj pobedi. MVP prošli put, osvojili ste titulu, sada deluje da idete ka tom putu, ponovo imaju da se igra još basketa. Kakvi su tvoji utisci o Savskom nasipu, ovom našem skromnom domu i o prvom basketu? Pa iskreno, pre svega pohvalio bi organizaciju još jednom na veoma dobroj organizaciji. Nisam prvi put ovde, tako da znam o kakvoj organizaciji je reč. A što se tiče basketa i svega, uvek je prvi basket najteži. Nama se otvorilo sad da pogodimo sve šuteve koje smo uzeli do sada i jednostavno, zahvaljujući tome, stigli smo i do malo lakše pobede. Kakva su iščekivanja pred naredni meč? Imate i dresove, malo ste ozbiljili priču, ostavili istu četvorku. Tako je, zahvaljujući sponzoru, on nam je omogućio sve to, neke olakšice što se tiče turnira i svega toga. Tako da vidjet ćemo basket po basket, šta je tu je i vidjet ćemo dok ne možemo da doguramo. Vidjet ćemo i mi, hvala ti još jednom, Nikola. Poštovani gledalci, ekipa Big Sagra pobedila u prvom basketu 21-7. Upravo Aleksa Birovljev, igrač ekipe Big Sagra, i Big Sagro kao kompanija podržala ovu ekipu. Za sada izgledaju fenomenalno, osvojili Novi Sad, sada vrlo verovatno prolaze u četvrtfinale, a sledi nam na sledeći susret između ekipe Jugova, momci iz Smederevske Palanke odmerit će snage protiv ekipe Raša Nord. Ostanite uz Arenu Sport.